Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će vlada Srbije do 15. septembra doneti odluku o značajnom povećanju minimalne cene rada, da će odluka o povećanju plata i penzija biti doneta do kraja septembra, kao i da će decembarska prosečna plata biti iznad 500 evra. Gostujući na RTS-u, Mali je kazao da je Srbija u prvih 7 meseci ove godine ostvarila suficit u budžetu od 48,5 milijardi dinara, te istakao da ima mesta za povećanje plata i penzija. Rok za plaćanje treće rate ovogodišnjeg poreza na imovinu ističe danas. Porez na imovinu se plaća u 4 tromesečne rate. Svaka na naplatu dospeva 45 dana od početka tromesečja. To je oko 15. februara, 15. maja, 15. avgusta i 15. novembra. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja u plaćanju. Dinar je danas neznatno promenio vrednost prema evru i zvanični srednji kurs je 117,75 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Da bi ublažila dnevne promene kursa, Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 130 miliona evra, a kupila 1,895 milijuna evra. Ministar odbrane Aleksandar Vulin obišao je u kasarni Ratko Pavlović u Prokuplju pripadnike pešadijske čete koji se pripremaju za učešće u multinacionalnoj operaciji u Libanu. Prema rečima ministra odbrane, učešćem u mirovnim misijama, Vojska Srbije ne samo što predstavlja našu zemlju u najboljem svetlu i dobija pohvale iz čitavog sveta, već svakodnevno radi na svojoj daljoj obučenosti i prikupljanju i dobijanju novih iskustava. Nakon godinu i po dana rekonstrukcija osnovne škole Ljubica Radosavljević Nada u Zaječaru u narednih dana biće privedena kraju. Direktor škole Veroslav Faunović kaže da radnici užurbano pripremaju terene za male sportove za asfaltiranje koje će uslediti za nekoliko dana. I Ministarstvo omladine i sporta Zaječarskoj osnovnoj školi doniralo je sportsku opremu vrednu oko pola miliona dinara. Radovi na uređenju dvorišta osnovne škole Ljubica Radosavljević Nada ulaze u završnicu, pa će prema najavama direktora od 2. septembra novu školsku godinu svi učenici započeti u kompletno renoviranoj školi. Štrabak DOO Ogranak, preduzeće za puteve Zaječar, izvodit će radove na sanaciji kolovoza na državnom putu kod sela Jezero, nadomak Sokobanje i kod mesta Vlasina. Radovi na preslačenju kolovoza će se izvoditi od 19. avgusta do 23. avgusta od 9 do 17 sati. U tom periodu doći će do povremenih obustava saobraćaja. Saobraćaj će biti regulisan privremenom saobraćajnom signalizacijom. Molimo sve učesnike u saobraćaju da poštuju postavljenu privremenu signalizaciju, navodi se u saopštenju. 36. zlatna bućka Đerdapa, na kojoj alasi bućkom drvenom napravom lupanjem po površini vode Mame Somove na Udicu, biće organizovana u Teki 16. i 17. augusta. Takmičenje se održava u parovima. Ovu tradicionalnu manifestaciju obeležit će brojne prateće manifestacije. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe, izbor najlepše uređene okućnice, a za 21 sat najavljen je koncert Dragice Radosavljević Cakane. U Zaječaru danas pretežno sunčano vreme, najviša dnevna temperatura 27 stepeni.